Opet ja. Znam, treći po redu. Šta da radimo? Menjamo membershipove. Ponovo. A jebi ga, pre 3 godine je bilo to. Pojača se standard. Onda sam se pojačao i ja. Osjetio sam da imate više love. Šalim se. Dobrodošli u novi niz membership. A to je junior, senior i leader. Iste cene. 200, 400 i 1000. Veoma povoljno. Podržite Matkita. Kupite jedan od 3 levela i ja ću biti vaš. I samo vaš. I niči više. Šalim se. Prvi level donosi one bedževe, nivoje, šta god želite od raznih boja, emoji šaljete, čitam vaše poruke, kažete šta hoćete, ja vas neću banovati. Još jednom, hvala vam na svemu, hvala vam što me ovoliko dugo podržavate, što se družimo zajedno u live streamovima, a vi ako možete, podržite rad Matkita i njegova kanala sa membership članstvom, junior, senior i leader. 200, 400, 1000. Ajde, nemoj da se škrti, nam da vam je predsjednik dao pomoći. Ljubim vas, brat Matke, i gledamo se u nekim od narednih streamova. Udarite like, share, subscribe. Ćao.